Onda znaš šta, onda tu mašinu, kaže, kako si vadio korenje, to ne možeš da izvadiš pri trnku. Oni se radila, mašina radila, kaže, da. trnku, kaže, pizdo mater. Pa krov je nešto, kažem, pravio, renovirao, krov od kuće. Dobro, sad, kaže, može se staviti, ima si još mnogo posla. Znači, imao sam 20.000 Da. evra. Znači, platio, ne znam koga je to sinus platio, koga je platio, 12-15.000 evra, pretpostavljam. Da. Zapušteno dosta. Da, jasno. Kaže, 10 godina nikom nije stano, možda mislim na što liči. Da, pa to je, jasno. A tamo su ubistva su desilo, što je pucala policiju, pa ga ovaj klijent sa 20 godina, pa ga ovaj policija upucala u koncertima, zna. A ja kažem, to se a ti krivo. Tamo pucaju bre, evo. Ma ne, znaš šta, da se jedu kod seljaka. Slušajte, samo uzem. Ajde, ajde. Slušaj, slušaj, gdje. Kod seljaka, uvek imaš ti seoskih džilkoša koji su mangupi najjači, znaš, jebi ga. A lopova, lopova to ima svuda, jebi ga. Ma ja.